¿Para qué acá? Ahí va tú, Eva, por favor. Čekaj, tu li to fekalije tu ostanju to? Pa tu prođu. Pa u gore isto radi. A kroz to se sve uduvava vazduh. Da li će kopamo bandere, da li će kopamo kava? 500 metra, 50. Kao gore ostimo na tabla. Tabla, ono je zicrne skroz, je ogradivo. Izlezamo mi iskom dubinu 4 metra, koliko ćemo da... Majci, vidimo se da to se bolje prikriće, da rećemo ne oko celo što čitavu situaciju. Čekaj, od tu na gore nema što... Nema što neko će ga nositi, ne može. Žegel mu. Sve izgledajte. Thank you.